Prvo na komentare da kopiram predsjednika Republike, taj deo im mogu delimično da prihvatim. Zaista, ja sam u politiku ušao jedino i samo dao sebe, u stvari, celog ovoj zemlji, izašao iz svoje zone komfora samo zbog predsjednika Republike, jer verujem u njegovu politiku. To je politika koja je dokazana, politika koja je ovu zemlju napravila značajno boljom, ekonomski standard je podigao, infrastruktura se podigla, tako da ako je kritika da ja kopiram njega, to mogu delimično da uvažim. Ono što ne mogu da prihvatim jeste da sam ja vređao radnike. Prvo, ja uopšte nisam komunicirao sa radnicima. Ja sam pričao sa izvođačima, koji pre svega nisu u tom trenutku uopšte plaćali naše podizvođače. Drugo, ja nisam nikoga vređao, nisam nikoga ponižavao. Ja sam samo zaista opsovao više puta. To nikada ne bi radio da sam znao da su upaljene kamere. Ali da li svi mi, kada se pogledamo u ogledalo i kažemo sebi, ja nikada nisam opsao? Nisam baš siguran. Naročito me pogodila priča da sam ja vređao direktora Drobnjaka. Direktor Drobnjak je 15 godina ovde i ja to jako poštujem. On je čovjek koji je jako sposoban. Ne bi bio tu da nije i dobar inženjer i dobar menadžer. I mi svakako jesmo partneri. U mnogo slučajeva imamo i drugačije mišljenja i drugačije nastupamo u komunikaciji, ali zajednički radimo na tome da se svi projekti završe i ja nikad sebi ne bi dozvolio, prvo i stariji čovjek u pitanju, a i direktor koji ima tradiciju i uporište u institucijama ove zemlje, da ga vređam. Ne i njega i sve druge. Tako da, nećemo dozvoliti zaista da rokovi budu odlagani. Obilaznica Beograd je možda i najgori primer više decenijskog nemara. Ona mora da se završi komplet u narednih 2 godine. I to je tako.